Ovo je mačak kojeg smo prije par tjedana udomili iz azila. I ovo je sad prvi put da sam ga pustila u moju sobu, tako da idemo vidjeti šta će raditi. Mija, što to mačak snima TikTok videa? Da, evo i on je pravi TikToker. Dođi tu. Kako mu je neobično sad. To je gaser. Gaser. Mačak gaser. Vidio sam ovo gledalo. Evo ga. Gledaj Dušana. Ko je taj? E, taj YouTuber. Gaseru u napad. Ajmo gaseru u napad. Ne, mačak je prva liga. Ulovit će sad glavu. Lovi pticu. Pišite u komentare da li više volite mačke ili pse. Jer ja sam definitivno tip za mačke. Šta je tebi draže? Ne znam.